Rafa, ona ti nije mama. Ko? Šta pričaš ti? I mene je podsjeća na našu pokojenu mamu, ali nije. Ona je šefica policije i ako sazna šta radimo, završit ćemo u zatvoru. Ti misliš da sam ja glupa? Ja znam da je ona policajka. Bo žena se čini okej, ali moraš biti oprezan. Ma da, ja sad kužim. Ti misliš da si popa kao dijeliš savjete, a? Ne brini, ne treba. Hvala, veličasni. Raf. Jedva čekam da se vratimo kući da vidim koliko imam propuštenih poziva i poruka na mobitelu. Vidimo se na fešti. Odlično. Rafael. Jedva čekam da se vratimo kući. Hvala, veličasni.